mi nastavljamo sa američkim istraživanjima, ali i mnogo lepše teme. Molim vas, recite Mariću da izaći da bude tih, dekoncentriše nas. Eno ga, on je ostao ovde i sad vidite da je najglasniji. Elem, neke američke studije su pokazale da su žene prosečno najzadovoljnije svojim fizičkim izgledom oko 31. godine života. Neke pak tvrde da svako doba ima svoje čari, neke nisu baš najsigurnije u svoj izgled tokom čitavog života, pa se onda odluče za neke estetske zahvate, jedne i to u potpunosti izgleda potpuno prirodno, dok druge smatruje to beg od realnosti, i da žena treba dostojanstveno stariti. Kako dostojanstveno stariti? E, upravo o tome danas razgovaramo sa našom gošćom, Natašom Zmbov, ženom koja se punih 30 godina upravo bavi lepotom. Žena, Nataša, dobro jutro, dobrodošli i uvek mi je zadovoljstvo da imamo ovako lepe teme u našem jutarnjem programu. Hvala vam lepo. Da, bavim se već, Boga mi, preko 30 godina, od 90. godina, dok je još postojala ona naša lepa, dobro, ti si mlada, ne znaš, ili lepa, velika. Dobro, rođena u njoj, ali da. Rođena u njoj. Jeste, je Diva, da kažem, Diva Laser Center u to vreme, sada Diva Medical Laser Center, dermatološka ordinacija otvorena, moram da se pohvalim, prva sigurno ili među prvima na ovom celom našim prostorima, tada računam celu našu ex-Jugoslaviju. Eto, nekako sam ponosna na tu činjenicu, smo bili pioniri kada je reč o negi, o lepoti, dermatologiji, svemu što je sada naravno izraslo u jedan ozbiljan, da kažem, posao i tako dalje. Ono što se definitivno nije menjalo tokom svih tih godina, a i decenija unazad, pa čak i vekova unazad, je da je upravo ta neka potreba da svaka žena želi da bude lepa i negovana. Naravno, shodno okolnostima i mogućnostima i napretkom i medicine i nauke i svega onoga što danas prosto živimo, tehnologije, imamo lakše prosto mogućnosti da do toga i dođemo. Mi smo sa vama zaista pokrenuli mnogo puta tu temu kako da to bude naša svakodnevica, da bude rutina i da žena u nekim godinama, kažu, baš je negovana. I to je nekako najlepša, čini mi se, satisfakcija i pohvala za neku ženu, nebitno u kojim je godinama. Pa jeste. Jedino bi sad malo promenila to ženu. Mi uvek insistiramo na ženama. Moram da kažem da se to dosta promenilo. Ovo sam se malo pre... Što ste se našali sa Marićem, da treba da bude kao muški, da. Jeste dugi niz godina, pa mogu da se našalim. Činjenica je da i muškarci se sve više neguju, ja to pozdravljam, i to više nije privilegija nega, i da vodite računa o sebi, da imate neku dnevnu rutinu nege u krajnjoj liniji i kod kuće, zatim fitness rutinu, balansiranu ishranu, sve to skupa nega. Naravno, mi kao stručnjaci, da tako kažem, u Divi smo ti koji treba da pomognemo da bi nekako ta nega i neka možda lepota koju smo dobili od Boga ili tako, i genetike svoje, na trenutku kaže pa mladolik sam, jeste, ali treba ipak održavati to stanje i nekako kontrolisano i lepo stariti. To je ono što je vrlo bitno. Naravno, drugo što je vrlo važno da kažem jeste da u početku, kažem opet 90. godina, ti tretmani su zaista bili nekako preskupi, iskreno, i rezervisali su... Nisu bili dostupni svakome. Jeste, za mali broj ljudi. Međutim, sada su tretmani, pogotovo evo laserski tretmani, čak ako hoćete i anti-aging, ceo korpus, postali ipak dostupni i velika je konkurencija na tržištu u Srbiji, u Beogradu posebno, tako da vi zaista sada možete da izaberete gde ćete da idete, pod kojim uslovima i naravno koliko to košta. Ono što ipak moram da naglasim, da ne bude nejasno, evo baš sam malo prepričala ovde sa jednom koleginicom, jedino bi apelovala da ipak vaši gledalci, vi ste mlada žena i uopšte da publika koja nas eventualno gleda, eto ja često to ponovim, da moraju da biraju gde idu, jer je vrlo važno kome poverite svoje lice i svoju kožu. Koža je najveći organ, živi i pokazuje mislim organ u telu, je li tako? I pokazuje mnoga stanja i različiti bolesti, tako da je vrlo važno da svoju kožu ipak poverimo stručnjaku. Najbolje bi bilo da to ipak bude dermatolog. To svakako jeste naš apel, prvenstveno shodno činjenici da, kao što ste i sami pomenuli, u današnjem vremenu ima zaista jako puno što salona, što stručnjaka, da me ne zamere bilo ko, ali prosto iskustvo je izuzetno važno i stručnost izuzetno važna. Neke žene
iz najbolje namere sebi rade o glavi. Kažu, pa dobro, ovde je malo povoljnije i gledaju se cene. Dakle, to ne treba da bude stvar cene, nego zaista nekog opreza, kao što i kod doktora biramo koga ćemo da idemo. To jeste zapravo, da kažemo. E sada, Nataša, ja sam pomenula malo pre 31. godinu, to neka statistika kaže da žene tada kažu da prvi put se osete dobro u svojoj koži, da to možda ili primete prvi put. Jel postoji zaista, po vašem iskustvu, neke kritične godine kada žena uhvati panika od starenja, kada možda prvi put vidi neke bore ili kada shvati da više nije onakva kao kad pogleda fotografije sa slika? Ja ne znam koliko to muškarci imaju kao tu neku vrstu strahova, ali nekako kod žene je to izraženije, pa zato pričamo o njima. Jeste, apsolutno. Pa jeste, znate šta, iz mog nekog tog, kažem, iskustva od preko 30 godina, činjenica je da je realna, treba biti realna, mislim, teško se žene, kažem i muškarci, ali žene stare, mire sa nekom prolaznoću svoje fizičke lepote. Zato je vrlo važno napraviti neki balans i to stvarno nije fraza, nego radite na sebi, na toj nekoj unutrašnjoj lepoti u smislu obrazovanja, lepog druženja sa ljudima, neke inteligencije, rada na sebi, topline duše i, kako da kažem, nekako iskombinovati tu svoju unutrašnju sreću i zadovoljstvo kroz porodicu, posao, partnerski odnos, decu ili... Ispunjenost u bilo kom smislu. Jeste, da bi nekako lakše i prebrodili. Inače, mislim da ne može biti istina da ženama, pogotovo koje su lepe, atraktivne i koje su izazivale pažnju, ako hoćete, kad se pojave u bilo kom društvu, imale su 32, 3, 4, 40 godina, posle menopauze obično kreće taj problem. To je negde najkasnije oko 50. po meni, 46, 7, ali već sigurno 50, kada se pogleda i kada više nema... Vidi drugu osobu. Vidi drugu osobu, vidi stariju, sredovečnu već ženu, je li tako? I nema više onaj osjećaj kad se negde pojavi da je to, da izaziva određenu pažnju. Ženama, bez obzira da li sada, u kom smislu je ta... I kog poslu se bave i bilo što, to je prosto ono samopouzdanje zapravo. Govorimo o samopouzdanju. Sad radimo, naravno, normalno treba raditi na samopouzdanju dok ste mladi i raditi na sebi da bi nekako u krajnjoj liniji i to starenje, mislim, prihvatili kao normalan neki proces. Tako da mislim da je to nekako su te godine. Međutim, moram da kažem da je lepa stvar kod nas, recimo u Diva Laser centru, da često dolaze žene i preko 50 i 55 i 60 i kažu, srećna sam sada, ovo je moje najlepše doba, deca su mi velika, odrasla, već sam postala i baka, život mi je ispunjen, karijera mi je već stabilna i već sam polako putujem i tako dalje. Mislim, imate i tih nekih lepih primjera. E, to je sad ova druga strana onoga što ste rekli, kada dođe do izražaja, to što moramo da nekako nosimo taj kofer i da ga pakujemo tokom celog života. Jeste, da slažemo i da napravimo neki, uvek je svi kažu i naravno da je najteže napraviti upravo taj neki balans i general između i fizičkog izgleda, između nekako unutrašnje lepote, rada na sebi. I ako hoćete između porodice, između posla, mislim, napraviti neki balans, to je zaista mudro za svuda budete dovoljno dobri. To je za svakog čoveka, apsolutno, slažemo se. Vi ste jednom prilikom rekli, lepota nije prolazna, samo se tokom godina menja. Negde je to ovo upravo što sada zapravo i govorite? Mislim da to jeste, ja stvarno mislim da lepota nije prolazna uopšte, zaista se menja, kao što se i mi menjamo i kažemo ono što je važno po meni, neko ima slučaj, recimo ima pacijenta, dođu pa kao ja ništa nisam radila na sebi, ne bi ni radila, evo onim prirodno. Mislim, meni je to čudno, moram priznati, zato što mi ipak živimo u 21. veku. Znate, onda bi to, ako gledamo neki tehnološki razvoj, bilo kao nećemo koristiti mobilni, samo ćemo koristiti fiksni, koji retko ko od nas više koristi. Znate, tako mi deluje malo i to, malo je možda grubo poređenje, ali zašto mi ne bismo sada uzeli ono što nam daje nauka i laserska dermatologija i generalno stvari da se mi ulepšamo, da osjećamo se lepše, da skinemo neku fleku, da skinemo kapilar, da skinemo dlaku, da malo zategnemo kožu lica, da vodimo računa o telu. Mislim, ne znam zašto bi to bilo loše. E, tu je sada kad govorimo o iskustvu i stručnosti onoga kod koga odlazimo da to radimo, jer ako uzmemo neke primere sa svetske javne scene, iskreno naježimo se, pomislimo nikad u životu, pominjem i čak i Nicole Kidman i ne znam, Demi Moore ili neke žene koje zaista
su bile onako po standardima svih. Dakle, kažu, lepota je u oku posmatrača, ali zaista lepe žene. Univerzalna neka lepota, kao što je sad Monika Bellucci, naprijed za mene. Međutim, kada vidimo, pomislimo, ako su ove svetske žene se ovako propastile, preterale, ne znam kako bih nazvala da me neko sada ne, šta onda mi da očekujemo? Gde ta sada granica... Ja sad to volim narodski da kažem, ne može od babe devojka, da mi ne zamere mnogi, ali opet s druge strane, to je živa istina. Apsolutno. Pa kažem, malo mislim, vrlo je teško napraviti tu granicu. Verujte mi, kod nas takođe, kod nas u Laser Center takođe dolaze, pa donesu sliku nekih čuvenih lepotica ili sliku donesete kad ste imali, ne znam, imate sad 55, ali donesete sa 4, vola bi da budem. Znači, da mi vratite moje staro lice. To je zaista nemoguće. Verujte mi, ja lično mislim sad naravno dotične dame, ne poznajem svetske ove zvezde. Naravno, to je samo, imam pravo njima da govorimo jer smo sa javne scene. Ali kažem, eto, ima i kod nas takvih primjera svuda u okolini, ne samo javne ličnosti, nego i možete to sresti svaki dan, tako nešto, da se zaista prosto uplašite. Ja lično mislim da je to krivica malo i lekara, ako to lekar radi ili to kojim radi, jer ipak treba malo i da edukujete ljudi, pacijenti, da im kažete šta je lepo za njih, kako je lepo da to prirodno se malo srede, da izgledaju sveže, jedrije i da im nekako objasnite kod razgovor da vi ne možete sa ženi od 50 ili više od 50 godina, već da ne pričam, napraviti da bude ona ovim anti-agingom, čak ni plastičnom operacijom, to su gospođe radile, nego prosto je to nešto što je neukusno. Tako da mi, što se nas tiče u Divi, stvarno se trudimo da radimo maksimalno profesionalno i da damo savjet. Zato se nadam da je to jedan i od razloga, osim lekara koji rade, tradicije i tako dalje, brenda, da trajemo više od 30 godina. I to je razlog. Nataša, hvala najlepše. Upravo o tome govorimo. Kažu da je neprevaziđeno. Jedina stvar koja je uvek u modi je da žena bude ženstvena, a muškarac muževan. Tako da, eto, to neka bude možda kraj i zaključak ovog našeg druženja za danas. Nataša, hvala vama. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Mi se vidimo u ponedeljak. Sutra vas čekaju Kruna i Marić. Budite zdravi, budite happy, budite lepi. U dubini duše prvenstveno. Hvala, prijetno.